dan svima i hvala što ste se odazvali i došli da čujete moje koleginice mi daje podršku iz Zadnjeg grada, izvinite, što ste odvojili vreme i došli da čujete ovo izlaganje koje ćemo danas prezentovati ovde. Šta je problem? Ja, mi smo ovo izlaganje planirali negde davno još u letos i sve smo napravili prezentaciju, pošto da Ranko i ja volimo to da sve bude blagovremeno, da baš ne budemo posljednji sad, pošto su umeđu vremenu, prošlog petka, vi znate, usvojili zakon o, predlog zakona o osnovnom sistema, danas je žučna rasprava o amandmanima, pa mi sad ne možemo da pratimo, bila je i u sredu i u četvrtak, pa smo malo napravili pauzu i ako po nekim informacijama od kolege iz Vojvodine, oni uvek bolje sve znaju od nas, u Beogradu, ja mislim da će zakon stvarno biti već u sredu usvojen, da li će oni razmotriti amandmane ili neće, da li će oni to usvojiti ili ne, vidjet ćemo. I pošto je predlog već bio prošlog petka, onda smo mi hteli da budemo, eto tako, aktuelni, da vas informišemo o predlogu, odnosno da ovu temu specifičnost radnog odnosa, ustavno obrazovanje i vaspitanje napravimo neku paralelu i zaista sam ja, evo, ovih posljednjih 2-3 nedelju dana potpuno promenila svoju prezentaciju, jer zašto da vam pričam nešto što će vrlo brzo možda i da prestane, a mogu vam reći, uspela sam onako u prvu ruku da pročitam taj predlog, koliko sam mogla za nedelju dana i pored posla što sam i radila i ove prezentacije, i shvatila da maltene najviše izmene ima vezano za radne odnose. Ja ću ovako paralelno da vam sad pričam kako je trenutno, da u stvari podsjetim samo kako je trenutno, da bi praktično mogli da napravite paralelu šta stvari oni predlažu zakonom. Vidjet ćete, ima zaista onako dosta i propusta, možda neću, ne mogu, nisam mogla sve da uočim u prvom čitanju, ali mislim ako ovako ostane predlog, bit će opet problema u praksi i mislim da ćemo se mučiti više nego što smo se mučili do sada. A ovaj ideja da krenem da vam to ispričam, da vam ovako predočim, pa vi posle ovog izlaganja imat ćete dosta vremena da razmišljate i kad bude stigao taj zakon, bude usvojen, moći ćete da napravite paralelu od ovog zakona sada, predloga i šta je sve prošlo, a šta nije prošlo. Da krenemo, znači, radni odnos je ustavno obrazovanje i vaspitanja, regulisani su prvenstveno zakonom osnovnog sistema koji je lex specialis, to je sad ovi trenutno važeći, a bit će posle regulisani ovim predlogom koji bude usvojen, posebnim kolektivnim ugovorom za zaposlene na osnovnim i srednjim školama. Vi znate da kolektivni ugovor važi još do možda sledeće godine, januara, februara, da ističe 3 godine, i praktično tim kolektivnim ugovorom se bliže uređuje nešto što nije zakonom regulisano, postupak preuzimanja. Verovatno će se još uvek primenjivati te odredbe kolektivnog ugovora, jer ovaj predlog ne zadire mnogo u tu oblast koju reguliše kolektivni ugovor, i kako je u prethodnom izlaganju rekla i koleginica Ruža, sve ono što je povoljnije za zaposlenog, a kolektivni ugovor jeste, primenjivaće se kolektivni ugovor, naravno ukoliko ne budu suprotnosti sa novim predlogom zakona, a i u prelaznim odredbama predloga se ne spominje kolektivni ugovor i sve ono što nije regulisano sa ova dva akta, primenjuje se odredbe zakona o radu. E sad, tu već znate o ovom nacrtu zakona o zaposlenim u javnim službama koji je u nacrtu, on će se negde vrlo verovatno pojaviti kao zakon koji će se primenjivati na zaposlenim školama, pa praktično i on će ući u neku igru, kako ja kažem, pa ćemo i njega morati da primenjujemo negde u budućnosti, i zato vam kažem, čini mi se da će biti puno problema i da ćemo imati što više akata i više zakonskih propisa, meni je to veća neregulativa, kako bih se izrazila. Da krenemo od uslova za prijem u radni odnos. Sad, trenutno po ovom zakonu, to su onih 5 uslova koje već svi znate, da imaju odgovarajuće obrazovanje, zaposleni koji konkurišu za prijem u radni odnos u ustanovama obrazovanja i vaspitanja, da imaju psihičku, fizičku i zdravstvenu sposobnost za rad sa decom, da nisu osuđivani pravosnažnom presudom za ono krivično delo, da imaju državljanstvo Republike Srbije i znanje jezika na kome se ostvaruje obrazovno-vaspitni rad. Oni ove usluge dokazuju prilikom prijema u radni odnos, sem ovog uslova psihička, fizička i zdravstvena sposobnost, koju u stvari dokazuju prilikom zaključenja ugovora o radu.
Šta je jako važno da skrenem pažnju, a neće se menjati ni u buduće, bitno je da taj neko ko donese taj dokaz da ima psihičku i fizičku sposobnost za rad sa decom i učenicima, da ima zaista za rad sa decom i učenicima. Da ne bude za nekog sportskog menadžera ili negde radio, negde u ugostiteljstvu, turizmu, pa ima ta lekarsko uverenje, znači bitno je da ima baš za rad sa decom i učenicima. Evo odmah već prvo upoređenje. Kako predviđa predlog zakona uslove za prijem u radni odnos? Ostaju isto, svi uslovi ostaju isti. Jedino se ovo plavo što sam zaplavila zna srpski jezik i jezik na kome se ostvaruje obavezno vaspitni rad. Tamo ste uočili jezik na kome se ostvaruje, a ovde sad potencijalno da zna srpski jezik. I dalje je ostalo i u predlogu zakona kao i sada da to dokazuju diplomom o stečenom obrazovanju na znači srednje, visoko ili više obrazovanje koje su stekli. Ako su stekli na srpskom jeziku, to im je dokaz o znanju jezika. A ukoliko nisu stekli ili treba da dokažu znanje jezika nekog drugog na kome se ostvaruje obrazovno vaspitni rad, i dalje će dokazivati uverenje visokoškolske ustanove da su položili ispit znanja jezika sa metodikom, naravno one visokoškolske ustanove koja je ovlašćena da organizuje to znanje, znanje jezika. Šta je još bitno, šta sam uočila u predlogu zakona? Do sada vi sve ove dokaze, samo malo, dokazujete prilikom prijema u radni odnos, znači dokaz o državljanstvu, dokaz da ima odgovarajuće obrazovanje i da zna jezik, dokaz da nije osuđivan pribavlja sama ustanova po trenutnom zakonu, a dokaz o psihičkoj i fizičkoj, rekla sam, pre zaključenja ugovora o radu, mada mi svi u praksi, i mene to često pitaju na terenu, traže već u konkursu da i traže od kandidata da odmah dostave to lekarsko uverenje, što praktično, ja uvijek kažem, jeste opravdano i nije opravdano, ali ukoliko ne dostave, ne možete da odbacite prijavu kao nepotpuno zato što to nema. Jer ukoliko bi pokrenuo postupak, bio bi na njegove strani presuda, jer on ne mora to da dostavi kad konkuriše. Ali šta se menja u predlogu zakona? Ostaje da tu dokaz o psihičkoj i fizičkoj sposobnosti dostavi pre zaključenja ugovora o radu, ali sve ove dokaze, pa čak i ovaj dokaz koji dostavlja, pribavlja ustanova, mora kandidat da dostavi sad prema novom predlogu. Znači da će kandidati sami, ja ne znam da li verovatno postoji već sad mogućnost, tražiti od MUP-a iz analitike da nisu osuđivani i to će morati da dostave po predlogu. Plaćat će to se kaže. Po predlogu, pa ja pretpostavljam da će tu kandidati, ja ne znam razlog, ne znam pozadinu. Ja bih se morala da platim. Dobro, ne znam pozadinu. Da li se zašto se zasniva jer ono bomo se ne. To je po predlogu, obratite da. Ajde da. Obratite pažnju kad bude predlog, da li se to izmenilo ili nije, ali to je u ovom predlogu koji se ja trenutno uopšte ima. Poseban uslov za nastavnika verske nastave je ostao nepromenjen. Znači, kao i do sada, nastavnik ministar će propisati vrstu koju jedno do sada nije propisao, ne znam, možda će u budućnosti da propiše, ali bitno je i sada i u buduće da bude na listi nastavnika verske nastave koju utvrđuje ministar na predlog verskih zajednica i tradicionalnih crkava i dalje će oni zaključivati ugovor o radu na određeno vreme, ali šta je bitno i za sada i za u buduće, a to se neki put u praksi desi, možda i nemate to iskustvo, imate recimo duži vremenski period nastavnika verske nastave, pa s njim zaključujete ugovor o radu jedne godine, druge godine i ne proveravate da li je on na listi nastavnika verske nastave, a ono među vremenu je prestao da bude iz određenih razloga. Znači, kad god zaključite ugovor o radu s njim svakog prvog, iako je to neki što je godinama radio, trebalo bi da pribavite dokaz da je on, samo malo, pribavite dokaz da je on na listi nastavnika, jer ukoliko taj izgubi to svojstvo i u toku rada, prestane mu radni odnos. Hoćete nešto da dodate? Mi smo zvaničnu listu dobili pre 10 dana. Pa dobro, kad god vi ćete tražiti. Ali sam imao rešenje arhibiskopa. Dobro, ali ćete vi tražiti to da je on na listi vesti, znači svaki godine, da ne bude samo ono, skrećem vam pažnju, on radi 3-4 godine, kao imao je na početku, pa sad ne mora. Znači, praktično svake godine povedite računa, tu se baš ništa nije promenilo. Kad je u pitanju obrazovanja nastavnika, zakon trenutni propisuje da nastavnici, vaspitači, stručni saradnici moraju da imaju obrazovanje stečeno na studiju drugog stepena, to su ove master akademske studije, specijalističke i strukovne, znači to je ono obrazovanje koje se stiče posle 10. septembra 2005. godine i na osnovnim studijima u trajanju najmanje 4 godine, znači do 10. septembra 2005. To je znači po trenutnom zakonu.
Pored toga, trenutno naslednici koji su zasnovali radni odnos 1. septembra 2012. godine moraju da imaju obrazovanje iz psiholoških, pedagoških i metodičkih disciplina, stečeno tokom studija ili nakon studiranja, onih famoznih 30 plus 6 bodova. Ako je neko u toku studija položio taj ispit iz pedagogije i metodike, ima taj dokaz kroz one uverenje o položenim ispitima, smatra se da ima to obrazovanje ili položio međuvremeno stručni ispit, odnosno ispit za licencu, takođe se smatra da ima to obrazovanje iz tih 30 plus 6 godina, kako mi zovemo u žargonu. Zakon trenutno pravi izuzetak za nastavnike igračkih predmeta u baletskim školama, to ove umetnici bolje znaju, i za nastavnike koji obavljaju praktičnu nastavu, pošto oni imaju više uglavnom obrazovanje. Znači, on ko obavlja prosto ne mora da ima to obrazovanje psiholoških, pedagoških i metodičkih disciplina. Ovo vam naglašam sad zbog predloga koji će biti u sledećem slajdu. E sad, ostalo je isto da, da se zakonom propisuje obrazovanje za nastavnika, vaspitača i stručnog saradnika. Ali sad obratite pažnju. Znači, predlog predviđa nastavu na studijima drugog stepena i ovo pod tačkom 2, što ima ovako samo jedno zagradno, na osnovnim studijima u trajanju najmanje 4 godine. Ali bliže razrađuje šta sad znači to obrazovanje ono od 10. septembra 2005. Pa sad kaže da mora da ima studije na studijama drugog stepena, studije drugog stepena iz naučne, odnosno stručne oblasti za odgovarajući predmet, odnosno za grupu predmeta. Pa onda studije iz ovih interdisciplinarnih, multidisciplinarnih, znači za pedagogiju, psihologiju, pa opet moraju da imaju odgovarajuće obrazovanje. Pa čak još precizira tu tačku 2 da mora da ima završene studije prvog stepena iz naučne, odnosno stručne oblasti za odgovarajući predmet, odnosno za grupu predmeta. Znači, predlog zakona daje ono uopštene odredbe, ali ostaje i dalje da će ministar da propisuje vrstu stručne spreme, bližu, znači za svaki obrazovni profil, za osnovnu školu, visoku srednju školu, za obrazovni profil. I praktično ja se nadam da će onda ministar propisati decidirano koja je ta grupa predmeta koju će ti nastavnici morati da imaju. Znači, nije više ono onako uopšteno, nego je bliže precizirano. I izuzetak od, za obrazovanje iz pedagoških i metodičkih disciplina je propisano za nastavnike igračkih predmeta, nastavnike praktične nastave i, ja samo da vidim, da, i za medicinske sestre vaspitače, pošto je to bio problem u praksi, jer se postavilo pitanje da li medicinska sestra vaspitač treba da ima ili nema, jer on ima srednje obrazovanje i sada je to precizirano zakonom. Šta je još razlika u odnosu na prethodni zakon? Na ovaj trenutno važeći zakon, ja sam ga već usvojila. Po ovom trenutnom zakonu, kogod je zasnovao radni odnos 1. septembra 2012. on u momentu kad zasniva radni odnos mora da ima to obrazovanje psihološko, pedagoških i tih metodologije. Znači, mora da već dođe sa tim stečenim obrazovanjem, ako nije, znači, u toku, na nekoj visokoškolskoj ustanovi kao celoživotno učenje, pa pošto se tu u praksi pojavilo kao problem, jer dugo to nije se znalo gde će oni da steknu, mnogi nisu stekli, je zakon je sad dao mogućnost, može da zasnuje radni odnos s tim i bez tih, tog obrazovanja, s tim što je dužan da u roku od jedne godine stekne to obrazovanje, a najduže u roku od dve godine u stvari da stekne uslov za stručni ispit. Jer različito položu stručni ispit, odnosno ispit za licencu, oni koji nemaju to obrazovanje, koji su pre 1. septembra 2012. Zasnovali radni odnos, za razliku od onih koji idu od 1. septembra 2012. Možda niste uočili, nekada kad ih pošaljete na stručni ispit, ovi do 2012. polažu pedagogiju i metodiku pri ministarstvu, a ovi novi koji su od 1. septembra 2012. oni to već stiču van, znači ministarstva na tim visokoškolskim ustanovama i polažu skraćeni, kako bih ja rekla, deo stručnog ispita, to ne položeno stručnom ispitu. E, sad im je zakon dao mogućnost da zasnuju radni odnos, pa ukoliko to nemaju, a predale se da rade u obrazovanju, da mogu to da stiču praktično u toku tih godinu dana, to bi bilo praktično i pripravničkog staža. I praktično su razgraničili i taj broj bodova, znači mora da ima najmanje po 6 bodova iz psiholoških, pedagoških i metodičkih disciplina i 6 bodova prakse u ustanovi, kad to stekne da praktično ima
ukupno 36 bodova, odnosno 30 plus 6. Mogu ja samo da pitam, a za medicinsku sestru pedijatrijskog smera, jer mogu pedijatrijske sestre, prijažne sestre, ovde je samo vaspitač. Jer evo ja ću sada da vratim, da vam, evo kaže predlog, to nije bilo, znači bilo je igračkih predmeta, misli se na nastavnike jer su oni deficitarni bili iz baletske škole i nastavnika praktične nastave, ali jako često se postavlja pitanje za to kroz praksu, ovde kaže medicinska sestra vaspitač, pa sad medicinska sestra vaspitač po onom zakonu o... Radi, jasno, ali pedijatrijska može da bude prijažna sestra, ja vas pitam za medicinku sestru pedijatrijskog smera. Pa ja, ja sam sad da vam protumačim, pretpostavljam da će moći... To je zašto skustveno, mi imamo taj kadar. Pa, znači to su, pa kaže, lice sa srednjim obrazovanjem, ušte ne znam zašto su decidirano napisane medicinska sestra vaspitač. Zato što su, mi smo insistirali iz vrtića, one su se... Znam je što je brižda iz vrtića, jer mi je vrtića nadzor, da. Pa su se one gurnili da se stavi i onda su se dodali, dodaje se medicinska sestra vaspitač. Ali malo ima pedijatrijski, to je... Ja se nadam da će tamo neko kroz neke amandmane, to ja kažu, ne mogu da... Šaljemo sad za pedijatrijski za opšti smer, one su nam triježne. Da. Dobro. Eto, vidite kako su oni, znači, u zakonu negde su to uočili, jer su opet delimično uočili. Pa ne vidio nas, nego one tamo koji su određeni za... Zato što vi u srednjim školom imate medicinske sestre vaspitače, ove koji... Imamo i pedijatrijski još sve. Zato, ali eto, vidite, meni, ja bih tu sve svrstala pod istu kategoriju. Pa, ali baš kad tumačite zakon, pa baš nije to tako jasno. Medicinska sestra, medicinske struke, u stvari, sestre medicinske. Ajmo da idemo sad dalje. Znači, kada je u pitanju prijem u radni odnos, rekla sam, u državnoj školi se radni odnos vrši na osnovu preuzimanja zakona. Državna škola, ovo zakon, znači škola čiji osnivač Republika, autonomna pokrajina, jedinica lokalne samouprave, jer ovaj način zasnivanja radnog odnosa preuzimanjem karakteristično je samo za državne škole, privatne ustanove koje osnivaš drugo pravno i fizičko lice, on vrši prijem zaposlenih samo na osnovu konkursa. A u srednjoj školi, ukoliko nije moglo da se izvrši prijem u lice u radni odnos preuzimanjem, raspisuje se konkurs. Ovaj, samo da vas podsjetim, ovaj način zasnivanja radnog odnosa sa preuzimanjem, ako se sećate, moje kolege se sećaju, uveden je u odredbe zakona 2013. godine i to je ušlo kao odredba kolektivnog ugovora koja ranije je bilo kao odredba kolektivnog ugovora, pa pošto zakon to nije propisivao, neko je poštovao, neko nije poštovao, mnogo ljudi je ostalo kao lice, kao tehnološki viškovi na listama i zaista nije niko nije mogo, nije ni kontrolisao taj kolektivni ugovor i zato je to sad bilo uvedeno u 2013. zakonu i postoje kao imperativ. Znači, obaveze direktora i po zakonu, a i po kolektivnom ugovoru da prvo pokuša da upražnjeno radno mesto popuni tako što će preuzeti lice sa liste koje kao zaposlene i stavljene na listu tehnoloških viškova, za čim radom je u potpunosti delimično prestala potreba, kao zaposleni sa nepunom normom u toj školi ili nekoj drugoj školi, znači negde kolektivnim ugovorom se uvela i ta lista zaposlenih sa nepunim radnim vremenom i kolektivnim ugovorom, zakonom je propisano da se ta lista formira svake školske, tekuće školske godine za narednu školsku godinu do 15. septembra, do 15. augusta, gde svi direktori dostavljaju školskim upravama spisak zaposlenih, odnosno prijavljaju, sad ću vam reći kako, zaposlenih čijim radom je prestala potreba, kao i zaposlenih sa nepunim radnim vremenom i potrebe za slobodnim radnim mestima, odnosno za popunjavanjem radnih mesta. To je ostala i odredba u zakonu, a kolektivnim ugovorom je bliže uređena. Međutim, zakon nije regulisao sve u potpunosti, a nije ni kolektivni ugovor regulisao sve u potpunosti, pa je, ako ste uočili, od prošle školske godine, kad je došao ministar, i prošle školske godine je mnogo situacija u praksi koje nisu bile regulisane zakonom i kolektivnim ugovorom, ministar regulisao uputstvima. Pa svake školske, prošle školske godine, a i ove donoje novo uputstvo koje je sad bliže uredio i to je stručno uputstvo za rad grupe i podgrupe za praćenje i angažovanje zaposlenih u ustanovama obrazovanja i vaspitanja u školskoj 2017. i 2018. godini. I obratite pažnju za koje vam budem rekla za rad grupe i podgrupe iz uputstva, vidjet ćete posle šta se dešava u predlogu. Znači, ovo uputstvo je ministar donao 23.8.2017. Ako se sećate, oni i prošle godine donao uputstvo, to moje kolege znaju, pa je onda uputstvo regulisao i zaštićene zaposlene koji su zasnovali radni odnos sa višom spremom da mogu da budu preuzimani. Pa da, uputstvo je propisao prošle godine, uredio u stvari školske da mogu da budu preuzeti ukoliko nema nikog na listi tehnoloških viškova. Onda smo mi kao inspektori bili u problemu, jer ja kad uđem u nadzor preuzeti iz druge škole gde tu pišu
zakonu, u ovom zakonu piše samo može da se preuzme sa liste tehnoloških viškova. Pa i onda, kako vam kažem, ja ne mogu da kažem da je u skladu sa nekim stručnim uputstvom i da napišem, recimo, u nekoj meri koja će u buduće biti dispozitiv eventualno nekog rešenja, da škola postupi u skladu sa uputstvom. I mi smo bili u postupanju u problemu, i onda je, a i bili smo u problemu kako te tehnološke viškove, ko će to da prijevi, kako će da prijevi, i onda je to ministar sad uputstvom to sve bliže uredio. Pa je recimo uputstvom koje trenutno važi, koje ste sad trebali da primenjujete na neki način, uredio bliže kako se ti viškovi praktično prijavljuju na listu. Pa imate onaj informativni sistem do SITE gde vi unosite kadrovske podatke o svakom zaposlenom i o zaposlenima sa nepunim radnim vremenom u svojoj školi, kao i slobodna radna mesta koja treba da popunite. U roku 2 dana te vaše podatke koje su popunjene u dositeju pojavljaju se na 12. internet strane ministarstva i praktično dostupne su sada svima, transparentni, svi mogu da čitaju i da gledaju. Ali šta je ministar još uredio, što je obaveza škola bila sad u ovom prethodnom periodu, a i u narednom dok ne bude donet zakon, da vi tu ištampate, taj informacijni sistem koji ste uneli i te svoje podatke ištampate sada, overite svojim potpisom i pečatom da reprezentativni sindikati na tom ištampanom primjerku daju saglasnost, a ukoliko ne daju, da vi obrazložite na tom primjerku zašto nisu dali saglasnost i da to tako dostavite radnoj grupi pri nadležnoj školskoj upravi. Znači, to je nekim uputstvom bliže uređeno. Preuzimanje, naravno, vršite i dalje prema kolektivnom ugovoru, ako imate slobodno radno mesto, tako što ćete prvo preuzeti lice koje na listi tehnoloških viškova obloženo kao zaposleni za čim radom je u potpunosti delanično prestala potreba, ali možete da ga preuzmete samo za procenat radnog vremena s kojim je smanjen procenat u odnosu na koje je zasnovao radni odnos. Šta to praktično znači? Ako je neko zasnovao radni odnos u školi sa 80% i oglašen je kao zaposlen čim radom delanično prestala potreba sa recimo 40% je na listi tehnoloških viškova, ne možete da ga preuzmete za 60%, nego možete samo za 40%. I to je onda njegovo, kako bih rekao, 80%, i onda je on zaposlen s nepunim radnim vremenom, pa mu se daje drugačija mogućnost. Kada je u pitanju, znači, nema takvih zaposlenih, onda idete na listu B koja je sa nepunim radnim vremenom u vašoj ustanovi, u vašoj školi, tu nemate preuzimanje, nego ćete samo svom zaposlenom, ukoliko nemate tehnoloških viškova, rešenjem proširiti do norme, do njegove pune norme ili do norme koliko vam treba, koliko ste iskazali potrebu kao slobodno radno mesto. Ako nemate u svojoj školi, onda u drugoj školi na teritoriji iste školske uprave, ako nemate na teritoriji iste školske uprave, onda recimo na teritoriji školske uprave Novi Sad, uz saglasnost školske uprave Beograd. Dešavalo se u Beogradu i to da se preuzme iz druge školske uprave. Znači, to je onaj postupak za preuzimanje po kolektivnom ugovoru koji će, ja se nadam, ostati dok god se ne promeni kolektivni ugovor, jer je to jedino i kolektivnim ugovorom bliže uređeno, nije propisano zakonom. Preuzimanje se vrši, znači, sada, do posle 15. augusta i, naravno, može biti samo ako je zasnovan radni odnos na neodređeno vreme i ovo što sam vam sad rekao. Ministar je stručnim uputstvom bliže uredio i način kako se preuzima. Ranije to nije bilo uopšte uređeno i bilo je stvarno neko haotično. Direktori nisu nikako mogli da dokažu kako su to oni zvali te tehnološke viškove, oni su hteli, nisu hteli, onda nemaju dokaz da je on odbio, da prihvati, recimo ne odgovaram, on kaže šta ću ja da idem iz Banovac, stanem u Batajnici, idem ja čamo čak u Mladenovac, da radimo kao na job, meni više odgovara da čekam na listi, i onda su ovi direktori bili u situaciji da mogu i da raspišu konkurs i da se obrate za raspisivanje konkursa, onda su se oni jedni dobijali, pa su, na primjer, napravili su telefonske razgovore, službene beleške, pa su čak bilo jedna jedna škola i bio ovako interesantan slučaj, ali mislim da je to nekako i ušlo u to uputstvo, ta praksa te, recimo, nekih od škola. Direktor pogleda listu, pošto je transparentna, i vidi ko sve ispunja uslov i svima pošalje telegram, onako, da dođu određenog dana, da obave razgovor, ko je došao, došao, ko nije došao, on je pozvan, ima zabeležbu, leđe da nije došao. Znači, to je ranije tako bilo. E, onda je ministar propisao uputstvo, prvi put ove godine, da se oni sada obraćaju direktoru svi zaposleni tehnološki viškovi u pismenoj formi. Znači, oni prate,
kao što prati direktor da li ima viška, tako i oni prate da li ima slobodno mesto, da ostavljaju direktoru u pismenoj formi svoj zahtev i kada dobije sve te pismene prijave za popunu slobodnog radnog mesta, direktor praktično odlučuje toj prijavi i škola je dužna da odgovori da sve pisane zahteve, zašto je nekog odbio, zašto nije. I sad šta je još moment koji je ovako bitan, da sa obaveštenje, obrazloženje o preuzimanju, odnosno preuzimanju, mora da dostavi radnoj grupi pri školskoj upravi, mislim, podgrupi. Podgrupa pri školskoj upravi, praktično direktor mora da se pravda uz, kako da kažem, opravdano obrazloženje zašto nekog nije preuzeo, iako je, recimo, ispunjavao uslove ili nije, jer kasnije vidjet ćete radna grupa to ceni i prati. Normalno, direktor kada odlučuje da li će nekog preuzeti ili neće, opet je to sve opustu, vodi računa o nekoj racionalizaciji u smislu upotpunjavanja norme. I sad šta to znači? Ako je neko, direktor jedan iskazao potrebu da mu treba nastavnik, recimo engleskog za 60%, znači da vodi računa da ne preuzme šestoro ili petoro njih za 60%, neko šestoro po 10%, šest osoba, nego jednu osobu, ukoliko takve osobe u smislu ukrupnjavanja norme. Ukoliko se radi o nepunom radnom vremenu, direktor mora da vodi računa da i tom nekom koga preuzima sa nepunim radnim vremenom uskladi raspored i negde u uputstvu ministar je to uredio da škola koja ima manji procenat s nepunim radnim vremenom usklađuje svoj raspored sa školom gde se nima veći procenat i ta radna grupa se pojavlja u priči i podgrupa na nivou školske uprave gde je direktor obavezan da dostavi i razlog zašto nekog nije primio, a i koga je primio na određeno vreme i zašto ga primio na određeno vreme u slobodnom radnom mestu, a nije punio zaposlenima sa liste tehnoloških viškova. Stručno uputstvo je regulisano i status i tih zaposlenih koji su sa nepunim radnim vremenom i koji su tehnološki viškovi, pa oni mogu da se obrate sada radnoj grupi pri školskoj upravi, čak i koji imaju neke gotova rešenja, sami da naprave rešenja sa gotovim nekim predlogom i praktično radna grupa, podgrupa to razmatra i dostavlja sada direktoru predlog da neko bude preuzet, a ukoliko direktor odbije taj predlog, on mora da obrazloži zašto nije primio nekog sa koji ispunjava uslove i čiji je predlog, za koga je radna grupa dostavila predlog. Direktori su u stvari dužni da, kako bih rekla, vode računa o tome da ako nekog ne prihvati iz određenih razloga, obrazlože zašto nisu prihvatili i zašto su recimo na neko radno mesto gde su imali mogućnost da prime nekog tehnološkog viška, nisu primili, nego su primili nekog drugog ko praktično ne ispunjava uslove. Imate vi situaciju da imate recimo nastavnika fizike na listi tehnoloških viškova, pa on ne može da bude preuzet jer vama to ne odgovara, ne može da bude preuzet 10%, vama treba 90% ili 100%, šta ćete raditi sa onih 90%? Onda direktori angažu lice sa Zavoda za tržište rada i ta lica nisu stručna jer recimo uglavnom imate recimo deficitaran kadar, nema nastavnika fizike, nema elektroinženjera, vi preuzimate nekog ko nije stručan sa liste sa Nacionalne službe za zapošljavanje i tu negde upustu se isto provlači na nit da vi morate kao direktor da dostavite obrazloženje radnoj podgrupi zašto ste angažovali lice koje nije stručno i da dokaz da imate da ste stalno u kontaktu sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, da pratite da li se pojavlja neko lice da ga preuzmete. Sad mene jedan direktor pita kako oni to zamišljaju, ja sad svaki 5 dana zovem Nacionalnu službu za zapošljavanje, pitam da li neko diplomira i prijavio se i zašto bi ja za to odgovarao. Pravo je, ali ja opet kažem, vi kada tražite na slobodno radno mesto da se raspiše konkurs i popunjavate onaj obrazac, kako se već zove, dela vlade, tražite, onda praktično trebalo bi da pošaljete i Nacionalnoj službi da na nekako to, na taj način bude opravdanje da ste vi bili u tom kontaktu kako piše u stručnom uputstvu. Ali ja se nadam da će se to sve premostiti ovim predlogom zakona. Sad, novi predlog zakona, član 152, propisuje sasvim drugačiji način zasnivanja radnog odnosa, vidjet ćete vrlo neobično i vrlo interesantno. I kaže da prijem u radni odnos, znači čiji je osnivač Republika i autonomna pokrajina i dalje se vrši preuzimanjem,
ali je sad preuzimanje, znači sa liste, to su oni preuzimanje zaposlenih čim radom je potpuno i delimično prestala potrebe, nalazi se na listi, znači to je bilo kao preuzimanje sa listom i imate, evo vidite ovde, ja sam napisala, kao na osnovu preuzimanja ili konkursa ako se nije mogu izvršiti preuzimanje sa liste. Znači, ja sam na cijel član napisala. Ja kao pravnik pođem to ili, koje se ne znači, a prvo je preuzimanje sa liste, to je prioritet kao i sada. Ali ovo drugo preuzimanje, ako nema tog drugog preuzimanja, onda ide konkurs. A dalje u drugom stavu kaže, zaposleni koji rade odnosno na neodređeno vreme sa punim radnim vremenom, a vodite računa sa punim radnim vremenom i na neodređeno vreme može biti preuzet, iako nije stavljen na listu, ukoliko na toj listi nema lica sa odgovarajućim obrazovanjem u saglasnost direktora, zaposlenog i radne podgrupe. Sad se ja pitam da li to znači da će i to biti prioritet preuzimanje, jer to je u zakonu, u predlogu zakona sada stavljeno ono što sam pričala o stručnom uputstvu, da je bilo regulisano kolektivnim ugovorom u članu 6, čuvenom članu 6, da kaže ako nema tehnoloških viškova, direktor može da preuzme iz neke škole ako mu neko odgovara. Znači, to je sad stavljeno u zakon, ali kad pogledate prvi stav, nije jasno da li je to sledeća stavka koja je imperativ, pa ako nema ni takvih, onda se raspisuje konkurs i ide ili. Ali ako je taj višak, zašto nije stavljen na listu? Pa, ja vam sad pričam u predlogu zakona, ja ne, ništa, samo vam sad informam. Ovo je kontradiktorno. Ja, evo, pričam kako sam ja razumela. Pa ja... Ne, on nije višak. On nije višak. A što ga onda preuzima? On nije višak. Da, što nema viškova? Nema viškova, znači prioritet je nema viškova. A on želi da ode iz te škole u drugu školu? I drugu školu, ali kažem vam, po kolektivnom ugovoru, to je član 6 bio čuveni, koji nije mogao da se primeni u praksi. A sad je ovde stavljen kao drugi stav, ali u onih prvom stavu je ili, znači po meni po nekoj logici ako nema viškova, onda može da se preuzme ili, pa u ovom drugom stavu i onda se raspiše konkurs. Jer ovo nije za preškolstvo, to ne važi. Ali ovo, kako ne važi? Važi, ovo je sad zakon o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja koji važi i za ustanove, znači nije važi za sve. A da, ali mi još ne pišemo o to liste i ovo, to je ovo. To je predlog zakona koji se u Skupštini. Dobro, bit će za nas, dobro. Znači, to je jedna vrsta preuzimanja, ako nema liš. Sledeći je preuzimanje ostalo, ono preuzimanje uzajemno, koje je bilo ono u saglasnost da ne bude više od 20%, to je ostalo. I ukoliko nisu uspunjeni, znači svi ovi uslovi, može da se raspiše konkurs ili da se preuzme opet iz neke druge javne službe, ali na način propisan zakonom koji se uređuju radni odnosi i javne službe. Znači, ja moram da priznam, ne znam da li je drugo uzmano uvijek. Meni mnogo nije jasno, ali nama je zadatak da vas mi informišemo. Pa sad vi pratite dalje, znači isto i mi, ali eto, ali mi možemo da iskomentarišemo. Pa mi možemo da iskomentarišemo, ali džaba naši komentari skupite da se odvije, jedino da se uključimo direktno u prenos. Tamo smo. Ali da mi govorimo. Ali ja prosto da vas informišem da bi mogli da se, dok se ne završi skupština, uključite. Šta još ovaj novi predlog zakona reguliše? Reguliše, samo malo, ajde da, pa ćemo posljedno. Predlog reguliše i status tehnoloških viškova. Ono što je bio nonsens da neko bude na listi tehnoloških viškova, to je samo prosveti odavde do večnosti, što ja kažem. I onda su oni, jednostavno nisu hteli da rade, zašto bi radio kad ja brinem tamo neku zaradu. E sad je to zakon, ovdje su shvatili, stvarno to nigde nema, u drugom službi ti prestane potrebe i dobiješ otpremnine ili ne dobiješ i ideš kao zaposleni koji na listu, na nacionalnu službu nezaposleni, čekaš, tražiš posao. Sada je predlog zakona, kaže, u regulisu ovako, zaposleni koji ustanu u radnom odnosu na neodređeno vreme, a za čim radom je u potpunosti prestala potreba. Ne misli sad na puno radno vreme kao kod onog preuzimanja, znači potpuno je prestala potreba za njegovim radom, on se smatra prema zakonu neraspoređenim. Zapamtite ovaj izraz neraspoređen, međutim, posle na kraju da vam kažem taj neraspoređen i kakve žive privilegije, on ostvaruje pravo na preuzimanje sa liste, ali ostvari i pravo na naknadu od 65% kao da je na bolovanju od zarade koja je prethodila mesecu kada je oglašen kao višak i to ne traje večno, nego ukoliko ne bude preuzet u toku te školske godine, najduže do 15. septembra sledeće školske godine. A ako nije preuzet sa listom na navedenom roku, njemu prestaje radni odnos uz pravo da dobije otpremninu. A ako je bez opravdanih razloga nije preuzet, mislim, neopravdano ga nije preuzet, znači on nije hteo, nije želeo, a vidjet ćete kasnije ko odlučuje o tome, da li je opravdano da nije,
njemu prestaje radni odnos bez prava na otpremninu. Kad su u pitanju zaposleni čijem radu je prestala potreba delimično ili oni sa nepunim radnim vremenom, oni se isto stavljaju na listu, imaju prednost prilikom preuzimanja, ali ostvaruju pravo samo na preuzimanje, ali ne ostvaruju pravo na nadoknadu. Znači, po predlogu, samo oni za čijem radu je potpuno prestala potreba i on nema, bez obzira da li puno, nepuno, nema nikakve druge poslove, znači on ostvaruje pravo. Ovim članom, vidjet ćete kasnije, nisam sve ceo član ni prepisala, ona radna grupa i radna podgrupa se sad uvodi u zakon. I to sad postaje imperativ, to je sad delo. Imamo posebne, čak moram ovdje da čitam, zato što ne mogu da napravim nadležnosti. Znači, posebna radna grupa nju obrazuje ministar i ta grupa koju obrazuje ministar, znači to je na nivou ministarstva, prati i kontroliše preuzimanje sa liste i daje mišljenje o neopravdanosti, odnosno opravdanosti razloga odbijanja preuzimanja sa liste zbog koga zaposleno prestaje radni odnos bez prava na otpremninu. Ono što sam vam malo pre rekla. Znači, radna grupa procenjuje da li on opravdano ili nije opravdano odbio, da li će dobiti otpremninu ili neće. Pri svakoj školskoj upravi ministar obrazuje radnu grupu, znači ministar i sad obrazuje podgrupu koja utvrđuje postojanje uslova i daje saglasnost za raspisivanje konkursa. Oni daju saglasnost da raspisujete konkurs. I bliže uslove te radne grupe i podgrupe će propisati ministar. U zakonu je samo ovo regulisano, znači ima jedna radna grupa i podgrupa i to su sad, kako nam kažem, dva tela, šta će oni da radi, kako će biti ingerencije. Ali za svaki okrug? Pa pa školski upravi, svaki školski upravi, dobro školski upravi, ja ne znam, da ćemo gražiti. Znači, u situaciji kada ovog trenutka nije mogao da izvrši preuzimanje za sada samo sa liste tehnoloških viškova, odnosno nema zaposleni sa nepunim radnim vremenom, znači direktor donosi, raspisuje konkurs da popuni upražnjeno radno mesto. Pre raspisivanja konkursa trenutno, a mislim da će to biti u buduće, ministar, ali direktor traži saglasnost da bi mogao da raspiše konkurs, da to će biti pored radne podgrupe, kako smo ono rekli, i sindikata, da će, a da li će ostati sindikat, vidjet ćemo to je po kolektivnom ugovoru, sindikat u praktično je do sada davao saglasnost da se raspiše konkurs, a to u stvari je bila saglasnost da je direktor postupao po zakonu, da nije, da ne, zaista nema niko lice koje je sa nepunim radnim vremenom koje je tehnološki višak, nije uticaj ni da se primi neki kandidat, ali je bilo, ukoliko se nikad ne da saglasnost, direktor je morao da obrazloži zašto nije dao saglasnost i ukoliko dođe do nesklada između mišljenja sindikata i direktora, takve situacije su rešavali nadležne prosvetne inspekcije. Još uvek je trenutno zabrana zapošljavanja propisana zakonom izmjenom i dopunom zakona o budžetu i kad prođete za sada samo ono da nema tehnoloških viškova, dobijete saglasnost za reprezentativne sindikate da možete raspišete konkurs, vi možete da se obratite i za saglasnost telu vlade, izuzetak od pravila da vam odobri raspisivanje konkursa koje vam daje, obraćate se ministarstvu, a ministarstvo u saglasnosti ministarstva financija obraća se telu vlade i dobijete mogućnost da raspišete konkurs. Mnogi kažu u školi nisi to nikad niko nije dobio. Ja sam zaista bila u situaciji, pogotovo u proletu, sam pravo, proletost da su dobijali saglasnost da se raspiše konkurs mnogih škola, pogotovo predškolske ustanove. I kako dobio? Oni su recimo, ja sam gledala jednu saglasnost, dobije saglasnost od tela vlade, sve ministarstvo im prosledi da primi recimo jednog zaposlenog na neodređeno vreme sa punim radnim vremenom sa visokom stručnom spremom. Ili ne, na neodređeno vreme sa visokom stručnom spremom i da direktor sam odlučuje ko će taj prioritet. A mi smo indirektni korisnici, ja ne mogu da se obratim tri meseca zaradom se ne, obraćamo se opštini, ona neće da pošalje. Ali neće da pošalje do petog. I šta onda da radimo? Kažite nam. Neće da pošalje ljudi da se obrate vladi. Za novo radno mesto, za neodređeno vozač. Neće da se. Tri meseca uzastopno. Pa ne znam, ja volim, pošto ja uvek kažem sekretarima, tražite, ko tražite. A kome da se obratimo kad tri meseca uzastopno? RM obrazac i za preko, pošto imamo još četiri nove grupe, Novog Đokovića. A imamo njihovu dozvolu za te grupe, za vaspitače. Znači prekobrojno preko 10%, imam još 10. Kažite kome da se obratimo, 3 meseca neće da pošalju.
Pa ja sam, ne znam, obično se više pravo... Pa neće. Pa ja ne znam sad u lokalne, ne znam. A kako godine? A u kom, u gradu, u Beogradu? Merošina je opština, i među niši problem, da opština Merošina. Ne znam, tamo, pitanje da li imate školsku problem. Imamo školsku problem, da nema. Ja ne znam, kod nas, ište rekao kod grad Beogradu, da vam pomogu. A ne, u Nišu imamo, 17 km od Niša da treba prokupiti. Znači, u Nišu imamo. A mi se idemo, brate, mi idemo po kako treba 3 meseca. Pa dok ne dobijete, pa znate što je škola se obrađuju, pa ne dobiju ste klasu. Mi smo u Beogradu, nego mi moramo opštine, ali opština neće da pošalje. I šta sad? Ne znam, obratite se ministru, oni su, ja ne znam šta drugo, oni su pod ingerencijom ministarstva, te ja, mi smo recimo, i mi smo pod ingerencijom, ja sam ja... Moram vas da sve to da idem kod ministarstva u četvrtak sad u Beograd. Pa da vam kažem nešto, vi tražite sad, da će ovako tu da se sve izmeni, pa ćete videti, ne znam, da držite ljude na određeno vreme, sad ćete vidjeti. Da, onda prvo grupi da će da se obratim i grupi, dobro. I kada dođe da sve to završite, dobijete saglasnost deo vlade, ministarstva, dešava se i to, vi onda praktično raspisujete konkurs i primate kandidate. Postoje, znači, trenutno imate dve faze, izbor kandidata i prijem u radni odnos i zaključenje ugovora o radu i snimanje radnog odnosa. Trenutno konkurs raspisuje, kandidatima odlučuje direktor. Kada odlučuje nastavnik vaspitača stručnom saradniku, direktor pravi uži izbor i upućuje kandidate za radno mesto nastavnika, vaspitača i stručnog saradnika na psihološku procenu sposobnosti za rad sa decom i učenicima u Nacionalnu službu zapošljavanja, koja je jedina ovlašćena po specijalizovanim metodama da izvrši proveru, ali opet obavlja nastavnik, vaspitača i stručnog saradnika. Kada dobije psihološku procenu za nastavnike da je prošla psihološka procena, bez utvrđivanja da su položili ili nisu, u roku od 8 dana donosi odluku izboru direktora. A za van nastavne osoblje, pošto oni ne idu po trenutnom zakonu psihološku procenu, u roku od 30 dana od isteka roka za podnošenje prijave. E sad, ako po konkursu nije izabran jedan kandidat, raspisuje se novi konkurs, po trenutnom zakonu nema roka u kom vremenskom periodu treba da raspišete konkurs, onda direktori često pitaju pa šta da radimo, pa ja kažem, reko, često da ima situaciju, pa nije završio fakultet, pa nema, ja kažem, ništa sačekajte da završi, pa raspišite konkurs, pa mislim, imate mogućnost. Zadovoljni to rok. Ako ste zadovoljni. Znači, evo sad je ovdje odluku izbrojena, ja treba da će sve elemente upravnog akta, evo ja sam slušala pomno koleginicu Ružu Urošević i ona je rekla da odluka nije upravni akt na izboru, ali ja, kako bih vam rekla, mislim da treba da ima i obrazloženje, pouku o pravnom sredstvu, mislim, trebalo bi da se pravilo upravnog postupka kad se pravi odluka, e sad, koleginica Ruža, ako sam pogrešila, neka me ispravi, ali baš sam je slušala, ja uvek kažem, neka odluka o izboru zaista ima sve elemente upravnog akta i trenutno na odluku o izboru kandidata koja se dostavlja svim kandidatima, kandidati kad se donese odluku o izboru u roku od 8 dana imaju pravo da ulože prigovor žalbu školskom odboru, a ukoliko su nezadovoljni odlukom ili školski odbor ne odluči, znači da se obrate nadležnom sudu. Kad u konkursu nije izabran ni jedan kandidat, to se priča trenutno sad, to ako važi do danjeg, nije izabran ni jedan kandidat, nema odluke o izboru, ali svi kandidati treba da budu obavešteni da niko nije izabran i onda nema odluke i nema prava prigovora, nema odluke o izboru, ali zato ste u obavezi da raspišete konkurs, ali bez roka. E sad obratite pažnju. Samo moment, Ustavni sud, niko nije izabran, je odluka o izboru. Odluka, dobro, ali nemaju pravo da ulažu prigovor. Imaju pravo na zaštitu. Odmah da vam kažem, to je odluka Ustavnog suda, znači niko nije izabran, jeste takođe odluka o izboru, odluka o konkursu koja je doneta i u tom slučaju sva lica koja su učestvovala na konkursu imaju pravo na zaštitu. Evo, mislim, to odložimo. Ok, ja sam ovo izmišljanja ministarstva prosvete od ranije, jer znate kako ono zakon, pošto je naš zakon jasno onako precizira da na odluku o izboru kandidat ima pravo da uloži, ja sam neko mišljenje, evo to je nekako, mislim, ok. Znači, to su razlogi, ali sad vidjet ćete da će to sve u ovom novom predlogu biti. Nikom ne diraš, kaže i to je odluku. Prevaziđeno. A da li to vaziđe li do sada? Jer ima odluku. Znači, ako je... Preskočila upravni odbor, onda je direktno Nišavski okrug se, i onda je naš... Samo da kažem, došlo, znači, onda nije trebalo da preskoči upravni odbor, trebalo je prvo upravni odbor, pa ja sam ne znam kako mi je što mišlo, to će dvije morati u ministarstvu, ja sam, kako vam kažem, ovo je 20. prezentacija na ovom... Ja se razumijem. Kada je, znači... Samo malo.
malo se koncentrišem, pošto je meni ovo, ja sam vam, znači, vratili smo se, hvala koleginice Ruža. Ja se izvinjavam što vas uključujem, ali eto... Ne, tako je treba, ja sam se pozvala na vas, zaslužila sam i praktično time sam tražila da mi vam u redu, zato smo ovde, normalno, mi zanima nas više, koje učestvujemo. Kada je pitanje radni odnos na određeno vreme, prema ovom predlogu novog zakona, direktor samo raspisuje konkurs, samo konkurs raspisuje, donosi svoju odluku o raspisivanju konkursa. Kandidati po novom predlogu popunjuju formular koji je na zvaničnoj internet stranici ministarstva, znači ne mogu da pišu sami neki molbu, nego moraju da skinu taj formular, da ga popune i svu potrebnu dokumentaciju da dostave uz taj formular nadležnoj ustanovi da konkurišu na konkurs. Konkurs provodi konkursna komisija koju imenuje direktor i ta komisija mora da ima najmanje 3 člana i u komisiji mora da bude sekretar. Meni se odmah, molim? Mogu i ja, nešto sam odmah. Ali ja, ajde da ja zaista malo, pošto je ovo sve novo, mislim, potom... Zato što sam baš ovo mi specifično kod sekretara, kako u školu nije sekretara? A mogu samo da ja završim, pa da, pa koleginica, mislim, koncepcije mi se razvi, ne mogu tako, ne mogu da pratim, ali pustite me da završim. Ja sam odmah postavila sebi u glavi pitanje, pošto imam takve situacije, šta ako sekretar je taj koji radi na određeno vreme, treba da raspiše konkurs, kako ćemo njega da stavimo u tu komisiju za gde mora da bude sekretar i palo mi napravim možda iz neke druge ustanove, ako mora da bude sekretar. Znači, to je već komisija, pa sad neko dolazi iz druge ustanove, znači direktor sam mora da imene neko iz druge ustanove, meni je to... Ali ako nema uopšte sekretara škola, to je čitala gospođa. Znači, ta komisija utvrđuje ispunjenost uslova kandidata za prijem u radni odnos i sad vidjet ćete, primetit ćete, sve su rokovi. U rok od 8 dana od isteka roka za prijem prijema. Sad slušajte dalje. Kandidat koji je izabran u uži izbor, u roku od 8 dana, znači pričam se o kandidatima, upućuje se na psihološku procenu sposobnosti za rad sa decom i učenicima koje vrše nadzor službu za zapošljavanje. I, znači, komisija je napravila uži izbor, proverila ono, kao ono, da li, kao što je sad radila komisija, tu je uvijek i bio sekretar, ali sad mora imperativno, da su potpune blagovremene, da li ispunjava uslove, da li ispunjava, napravila uži izbor, poslala na psihološku procenu, dobila rezultate, da, mislim da je prošla psihološka procena i rok od 8 dana, od dana prijema rezultate psihološke procene, pravi se sada rang liste i obavlja komisija razgovor sa kandidatima i donosi rešenje o izboru. Kandidat koji je nezadovoljan rešenjem komisije o izabranom kandidatu može da podnese žalbu direktoru u roku od 8 dana od dana dostavljanja rešenja. Ovako sudeći komisija je prvostepeni organ, a direktor je drugostepeni organ. Ja sam stvarno opet slušala koleginicu Ružu Rožević i slušala sam ko je prvostepeni, ko je drugostepeni i bilo se onako odnos zbunjeno kako će ta komisija biti prvostepeni organ. Ali ovo je predlog, ja sam da ne komentarišem. Znači, direktor odlučuje u žalbi u roku od 8 dana i praktično sad ako je on u drugom stepenu, to konačno ne piše više nikada, mogu nikom da se žala u trećem stepenu, to nisam naučila. I kandidat koji je učestvovao u izvanrednom postupku ima pravo da pod nadzorom ovlašćenog lica, opet verovatno sekretara, da pregleda svu konkursnu dokumentaciju. I ako po konkursu nije izabran jedan kandidat, raspisuje, ne piše, sad ovde više ne piše da se donosi odluka ništa, nego se raspisuje novi konkurs, ali sad u roku od 8 dana. Sve od 8, nemaš da poprešiš. I rešenje od, to znači, konačno se stavlja na sajt Ministarstva prosvete. Da bude transparentno, jer je on pošao od onog obrasta na sajtu. A sad ćete da vidite šta sam ja recimo očela, ali evo, ovo je čisto vama prezentacija da vidite šta se, kakav je predlog, pa da pratite i da ispratite da li se nešto izmeniti. Ovde spominje kandidata, sad ispati svi ide na psihološku procenu sposobnosti, ja ne znam da li nacionalna služba za zapošljavanje to radi za sve. Ja znam samo za nastavnika vaspitača, da li ima za nenastavno osoblje? Evo ja, možda su nešto novo uveli. Ako svi idu na psihološku procenu, zamislite koliko će to da traje. Opet nigde u zakonu nisu stavili onaj problem. Da li kandidat koji položi na psihološku procenu, vi imate nezadovoljava, u većoj, u manjoj potpunosti, kad dobijete informaciju, znači, opet ako to ne piše u zakonu da nam prošle psihološku procenu, ono formalno, da li on zadovoljava ili ne zadovoljava, na vaše dvama da procenite da ćete, da li uopšte ima smisla da neko šaljete, a da ga primite da ne zadovoljava, ali ja sam u praksi imao situaciju da me pitaju šta da radimo, taj kandidat ne zadovoljava, da li mi njega možemo da primimo ili da mi ponovo ponovimo, pa ja kažem, ne znam, ponovite jedno 5 puta, pa kad 5 puta zadovoljivi, ali ako se umeđu vremenu nešto desi,
onda ste vi odgovorni kad se film vrati unazad, onda se praktično gleda da li to bio kandidat koji ne zadovoljava po nacionalnoj službi za zapošljavanje da uopšte radi sa decom. Pa znači čim ne zadovoljava, već postoji neki problem koji je potencijalni koji može da se pojavi. Znači to zakonom nije regulisano. I kao što vidite, prvi i drugi ocenjivanje. I praktično problem je kako šta će sa sekretarom. Znači, verovatno će li svojim aktom morati bliže da uredite da je to prvostepeni organ kod odlučuje. Znači, direktora više nema, on samo donosi odluku, a sve odlučuje neka komisija. Vrlo onako neobično. Kad je u pitanju radni odnos na određeno vreme, vi se sećate da, mi sećate nego nakon kako je sad trenutno po ovom zakonu. Jedino što je po ovom trenutnom zakonu, prvo ide bez konkursa, pa onda je na osnovu konkursa, a sad su malo promenili i koncipirani uopšte ceo zakon drugačije. I sad i dalje kao i ranije u predlogu planirano da bude radni odnos na određeno vreme na osnovu konkursa, zamena odsutnog zaposlenog preko 60 dana. Znači, ako imate nekog ko je na dužem bolovanju, možete da raspišete konkurs po istim ovim uslovima koje sam sad ispričala, da primite znači, na određeno vreme zamena odsutnog zaposlenog preko 60 dana i dalje je ostalo da imenom i prezimenom prestanu radni odnos kad tom nekom se vrati na rad ili radi na određeno vreme i ostale za, za pedagoškog asistenta i za dragoškog asistenta isto na osnovu konkursa za jednu godinu i bez konkursa radi zamene odsutno zaposlenog do 60 dana, to je bilo i do sada, kada ste vi primali ali ne na upražno radno mesto gde je neko stalno upražnjeno, nego samo zamena odsutno zaposlenog. Recimo neko privremeno otišao bolest na kraće bolovanje i onda primite neko na određeno vreme dok se taj neko ne vrati, ali po tom osnovu može da radi samo do 60 dana. A u praksi se dešavalo da vi na slobodno radno mesto primite neko do preuzimanja, odnosno po nažalosti po konkursu, onda stavite zapetu, ali do 60 dana. Mislim, to je, kako kažem, bio nezakonit prijem u radni odnos, jer ovaj osnov radi zamene odsutnog zaposlenog je samo ako je neko zaista menja nekog ko je trenutno odsutan i po tom osnovu ovom prvom može da radi do 60 dana. A sad obratite pažnju. Onda imate do izbora kandidata kad se na konkurs ne prijavi, znači bez konkursa ne prijavi niko, raspišete konkurs pa nema nikog, ne ispunjava uslove, najkasnije do 31. augusta tekuće školske godine, ali ne prijavi se ni jedan kandidat ili ni jedan od kandidata ne ispunjava uslove kada se radi o prijemu radni odnos na neodređeno vreme. Ono što je bilo tačka 2, znaju moje kolege, do preuzimanja zaposlenog, odnosno konačnosti odluke o izboru kandidata, ostale kao i pre, ali po konkursu za prijem u radni odnos na neodređeno vreme, to je dodato i ono što ste vi stavljali zapetu do 60 dana, sada je najkasnije do 31. augusta tekuće školske godine. Nema više ono da rade, kako bih ja rekla, ono, do god se ne pojavi preuzimanje, pa neki rade 5, 6, 7, 8 godina, znači to više ne postoji. Ali i do izvođenja verske nastave. Ne znam da li ste sad uočili da se pojavio jedan problem. Kako ćete da okrijete, ne znam, recimo nastavu i kako ćete da primite lice koje treba da primite dok se ne sprovede postupak prijema u radni odnos na određeno vreme zamena odnosno zaposlenog preko 60 dana. To više ovde ne postoji. Ne znam da li ste uočili, jer sve ono što ranije smo mi to, bilo je ono na određeno vreme, bez konkursa, do preuzimanja, odnosno konačnosti po konkursu. A sada je decidirano po konkursu na neodređeno vreme. Znači, nigde nemate kako ćete da pokrijete nastavu, recimo 1. septembra, neko odlazi na porodiljsko bolovanje i vi sad treba da primite neko na određeno vreme, treba prođete proceduru konkursa, ne tražite saglasnost tela vlade i ovo to nemate, samo na ali treba da prođe, pa ona psihološka procena, pa sve to, na po kom osnovu će biti angažovan taj zaposleni koji će menjati tog nekog koji treba po konkursu da bude primljen na određeno vreme. Tako, čekam 8 dana, 8 pa 8, pa 8, pa 8, pa 8. To su potpuno negde u ovom članu ispustili, samo taj član je bolje radio, odnosno na određeno vreme. Šta se pojavlja još kao jedan problem, ali u tom predlogu zakona nigde ne može da se nađe kao mogućnost. Prema uputstvu ministra koji je trenutno i koji je on dostavio, kažem vam sad u predškolske godine, postojala je mogućnost da se primjeni
za zaposlene, čim radom je prestala potreba, a imate recimo takve zaposlene na listi koji su recimo takav kadar, recimo u kožarskoj školi neko zanimanje koje praktično nema šanse niti u budućnosti da bude preuzet sa liste. Znači njemu mora da prestane radni odnos, kad tada on ne može da bude preuzet, ali do sada je bila data mogućnost da bude preuzet na osnovu odredbe zakona o radu. Znači, da ostvari ovo pravo preuzimanje na osnovu sporazuma o preuzimanju drugu ustanovu u saglasnost zaposlenog na određeno vreme. Pa taj ko je na listi na određeno vreme kao zaposlen za čim radu ne prestala potreba, mogao je u svoj saglasnost, ukoliko proceni da neće biti preuzet u skorijoj budućnosti ili možda nikad, da ukoliko se ukažu nekoj ustanovi potreba da radi na određeno vreme, da menja pomoćnika direktora, pa čak i direktora, a baš ima odgovarajuće obrazovanje za to radno mesto, to je negde su ti tehnološki viškovi videli kao potencijalno rešenje za neki određeni vremenski period. Pa je prema uputstvu, čak se i navodi da je ministarstvo se obratilo ministarstvu za rad i da su negde 2009. godine dobili pozitivno mišljenje ministarstva za rad, da ukoliko nije po našim zakonom to regulisano, da može taj institut da se primenjuje i pošto nije regulisano, mnogi su tako bili preuzimani, za koje nije postala mogućnost da budu preuzeti, radili na određeno vreme i prema uputstvu kad se vrati u svoju ustanovu, istekne mu taj rad na određeno vreme, on ne gubi status zaposlenog na neodređeno, nego ukoliko u trenutku kad se vrati, jer su međuvremenu nešto izmenilo, recimo neko otišao u penziju, može da se rasporedi na odgovarajuće radno mesto, a ako ne, ponovo se stavlja na listu. Da li će se to primenjivati prema ovom novom predlogu? Ja mislim da neće, jer ove odredbe o prestanku radnog odnosa koje su predviđene predlogom sasvim drugačije regulišu prestanak radnog odnosa. Prema zakonu, trenutno radni odnos prestaje u skladu sa zakonom na osnovu rešenja direktora. U zakonu, što kaže koleginica Ruža malim slovom, se misli na zakon o radu, znači jedan od uslova je kad navrši 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja, ako se poslodavac i zaposleni drugačije ne dogovore. I mi to u praksi imamo sada slučaj da recimo neko je napunio 65 godina, ali recimo direktor i on su se dogovorili da on ostane do kraja nastavne godine ili do kraja školske godine ili da iskoristi godišnji odmor ili dok oni ne nađu odgovarajući, bolje on da radi sa 65 i 6 godina nego neko ko nema odgovarajuće obrazovanje, primjera radi elektroinženjeri. Znači, to je moglo. Moglo je i da u praksi se dešava i za direktora koji je dobio saglasnost da mu recimo mandat za 4, recimo pre 2 godine dobio saglasnost, znači za 4 godine on je izabran, ali kad napuni 65 godina, on je za školskog odbora je tražio saglasnost, imamo direktore recimo koji su jako su napunili 65 godina, su i dalje direktori, produžuju im školski odbor do isteka mandata, znači poslodavac je, pa recimo direktor koji ima 66 godina, znači to se primenjivalo ove odredbe zakona na direktora. Međutim, sada prema predlogu novog zakona, radni odnos zaposlenom ustanovi prestaje sa navršenih 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Znači, više nema dileme, niti da se dogovore drugačije, ovo je eksplicitno lex specialis. Ali šta se još dešava, kako zaposlenom prestaje radni odnos? Sada se vratim na početak, to je bilo ranije na početku zakona, ovo treba trenutno sad važećeg, prestaje ukoliko se u toku rada utvrde da ne ispunjava jedan od onih 5 uslova što smo pričali na početku, s tim što je zakon napravio sad predlog zakona razliku, da ukoliko mu prestane radni odnos, kada se utvrdi da nema psihičku i fizičku izraženu sposobnost za rad sa decom i učenicima, njemu radni odnos samo u tom slučaju prestaje, ali uz pravo da mu se isplati otpremnina. To se u praksi dešavalo, da vi u toku rada se utvrdi da neko ne ispunjava uslove zdravstvene i dobijete nalaz lekarske komisije, ali vi ne možete tog nekog nigde da rasporedite, jer sva radna mesta su u školi, rad sa decom i učenicima, ne postoje radno mesto i na neki način sam shvatila da je to sad neki zaštitna odredba za, znači kome iz tog razloga prestane radni odnos, može li primi, dobije otpremninu, da na neki način, kako vam kažem, to malo ublaže da je prestanak radnog odnosa. Ali je regulisan i prestanak dužnosti direktora. Drugo se je vodilo, pošto se sad potpuno menja, kao što i znate, i način izbora direktora, ali to sad nije postupak izbora direktora, nije
tema predavanja, ali vidjet ćemo kako će to sve da izgleda. Vidim da se tu najviše polemike ima dna na vodu Skupštini. Ali dužnost direktora prestaje, znači istekom mandata, na lični zahtev, razrešenjem, a ministar razrešuje direktora i kad navrši 65 godina života, čak ne piše ni da ima 15 godina staža osiguranja. Znači, odluku o prestanku dužnosti direktora donosi ministar. Kada je prestanak dužnosti direktora ustanak čije je sedište na teritoriji autonomne pokrajine, donosi nadležni organ, ali u saglasnost ministra, onim školama da se obrazovno-vaspitni rad i studiju na jeziku nacionalne manjine, ministar donosi, ali u saglasnosti ovog tela za nacionalne manjine. Znači, dužnost direktora više nema školski odbor, da praktično razrešava ga ministar po navršenju 65 godina života. I što sam još uspjela da vam kažem, da ako sam možda bitno, prema predlogu vršioca dužnosti imenuje ministar. Znači, ne možete sami da imenujete vršioca dužnosti. Tako da se ovom odredbom se rešila ona dilema, ne znam u praksi da li je bilo. Sad recimo, ja sam imala jako puno pitanja, jao, da li čekam zakon, pa ne znam, da li miruje, da li ne miruje, jer se menja status direktora prema novom predlogu zakona. Po ovom trenutnom zakonu direktoru miruje radni odnos i možda se vrati na sve samo u jednom mandatu. A sad ovaj predlog zakona daje direktoru pravo da mu miruje radni odnos dva mandata. Znači, bez obzira da li je zakon što postavljen ili po novom, ako ga zatekne u trenutku stupanja na dužnost, novi zakon koji stupi na snagu, ne možemo se postaviti pitanje kao da li je bio u prethodnom jedan mandat ili dva ili tri, mandati se računaju i po starom i po novom. Znači, bilo je isto problem u praksi kako se regulišu prave obaveze direktora ugovorom o radu, da li neodređeno, da li neodređeno, sa školskim odborom. Sad on direktor uređuje svoje prave obaveze ugovorom o međusobnim pravima obavezama direktora koji zaključuje sa, koji zaključuje da je problem sa školskim odborom i ne utvrđuje se, ne zaključuje se, utvrđuje se radni odnos, da li zasniva, odnosno ne zasniva. Znači, samo se utvrđuju prave obaveze. I mirujemo dva mandata, iako nema, znači u trećem mandatu, ako mu ističe mandat ili mu prestane, on se vraća, znači ne vraća se, nego u toj ustanovi ukoliko ima radno mesto na kojem može da bude raspoređen, on se raspoređuje, ako ne, ide kao zaposlen za čijem radu ne prestala potreba, ali on je neraspoređen. Ovi zakon je, za razliku od prethodnog koje sve to opustimo rešavao, sad je nekako da predvideo i predlog je predviditi zaštitne odredbe, pa nastavnici, vaspitači i stručni saradnici koji su u trenutku kada su primali radni odnos ispunjavali uslove, to se misli na one sa višom stručnom spremom, oni mogu i dalje da izvode obrazovno vaspitni rad kao da ispunjavaju po ovom zakonu. I pojavi se jedan novi član kao predlog da zaposleni koji je neraspoređen u smislu ovog zakona, a sad vidite ono neraspoređen, to sam vam rekla na početku, znači ko je ostavljen na listu kao zaposleni u radnom odnosu na neodređeno vreme, za čim radom je u potpunosti prestala potreba. Ja sam to obavljala, što to su tako neki, da kad čovjek čita više puta, onda vidi. Znači, nije preuzet sa liste do 1. decembra ove godine. Njemu prestaje radni odnos 31. decembra. Uz ostvarivanje prava na otpremninu, ali otpremnina će da se računa uređena na način utvrđivanja maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru, verovatno mnogo manja nego što bi ovako bila. I to negde ovako ima insinuacija da će možda za zaposlena ustanova možda da zabrane da se ukine, ako prestane radni odnos s tehnološkim viškovima, neraspoređenim tim, neraspoređenim, koji će onda nema podatka da crpimo pretpostavka, to je samo neka pretpostavka. Ja mislim da je ovo poslednje, znači svi postupci koji su započeti do dana stupanja na snagu ovog zakona, završit će se po ovom zakonu. To baš za ove direktore koji su bili u dilemi, da po novom, da po starom, znači ako je započeto po ovom, zakon, onda će se završiti problem gdje će školski odbor tražiti saglasnost od ministra, ali u trenutku kad budu dobili rešenje za školskog odbora po ovom zakonu i budu tada važi ovaj zakon, njima će imati dva mandata, ali ako su, sad im ističe praktično taj rok, pa moraju da raspišu konkurs ili oni će biti praktično po ovom starom, a oni koji ne, oni će po novom zakonu da. Jer menja se sad i taj najkraći 4, a najviše 6 meseci po predlogu može da se raspiše konkurs. To je već sad konkurs izbor direktora koji me jako interesovao.
I eto, to bi bilo sve. A računanje mandata, pa rekao sam, nema uopšte, nisam videla dilemu u predlogu, da sad, ako je on, da mu je ovdje u prethodnom zakonu prvi, ili tako, normalno da mu je prvi, znaš, nema rad, znači u trenutku kada on dobije od ministra po nalogu, ministar ga bude imenovat, neka ministar da imenuje, da bude dobio rešenje ministra da je direktor, ako u tom trenutku bude na snazi ovaj zakon, dva mandata. A to je njemu drugi mandat, ne bi se rekao, ja ne vidim dilemu uopšte kao što je bilo ono prečno, ne vidim dilemu, ali prelazim od toga, a ne mogu tumačenje. A direktori će sigurno imati intenciju da računaju ove kao prvi. Biće tu mišljenja, predloga, šta će daći, da li će ovo ući ovako kako smo mi sad ovdje, ja sam vama samo prezentovala da znate o čemu tamo da najviše prigovora je na postupak za direktora. I na ingerencije koje direktor ministar ima i da nema antikoruptivnih mera dovoljno propisanih, vidjet ćemo šta će biti ovim. Ne, meni se više sviđa ovaj zakon, zato što nećemo moći da oni politički utiču na nas, kao što sad utiču.